Naš sagovornik je Dragana Čabarkava, predsjednik Sindikata novinara Srbije. Najpre dobrodošli u Dimitrovgrad. Hvala da ste prisutni na pozivu. Mi smo danas na jednom sindikalnom sastanku ovde u našoj medijskoj kući pričali o važnim temama koje se tiču opstanka medija, svih medija u Srbiji, predstojeća privatizacija, da ili ne. Hajde da krenemo, možda da krenemo, pitanje neka bude vezano za manjinske medije, s obzirom da mi pripadamo manjinskim medijima. Kakva je uopšte situacija kada su u pitanju manjinski mediji u Srbiji? Opstanak i manjinskih i ostalih medija u Srbiji. Pa vrlo je važno šta će pisati u zakonu koji će uskoro doći u proceduru na usvajanje u Skupštinu Srbije. Vi znate da su zakoni koji su poslati u Brisel na korigovanje nisu prošli ovde, mi ne znamo šta piše u tim zakonima. Naša javnost nema tu informaciju. Ono na čemu mi insistiramo, to je da lokalna samouprava po Ustavu i po zakonima Srbije ima i prava i obaveze da osniva medije, da obezbedi građanima pravo na objektivno informisanje. To podrazumeva i ovo što ste vi meni pitali. Manjinske zajednice imaju pravo na informacije koje su za njih veoma važne. Prema tome, Sindikat novinara Srbije je u celoj ovoj proceduri insistirao na tome da se poštuju zakon i ustav i da se omogući svim građanima da dobiju pravu informaciju. Imamo iskustvo sa privatizacijom, tamo gde su mediji privatizovani, te mediji su ugašeni, javnost je ostala bez informacije, a ljudi bez posla. Pričamo o transparentnosti u finansiranju medija. Znači, da li mogu opstati mediji ovakvi kakvi su bili do sada? Ne privatni, mislim mediji u obliku javnog servisa, regionalnog tipa ili već lokalne i tako? Mi se ovde stalno pozivamo na to šta Brisel traži. Brisel traži transparentnost vlasništva i transparentnost finansiranja. To je ono na čemu i mi insistiramo. Ali vi znate da postoji izveštaj pokojne Verice Barać o kojem vlada Srbije, ni prethodna, ni ova sada, nikada nije raspravljala. I gde se upravo govori o netransparentnosti vlasništva i netransparentnosti finansiranja. Opet kažem, veoma je važno šta će pisati u zakonu i šta će zakon tačno precizirati. Kakve su iskustva vaša, pre svega, iz nekih, da kažem, razvijenih zemalja i uređenih zemalja Evropske unije, kada su u pitanju mediji? Pa, nije tačna priča da Brisel insistira da se država povuče iz medija. Evo, imate, ako pogledate u zemljama u Evropskoj uniji, u svakoj postoje regionalni javni servisi. U Švedskoj je 25, u Austriji ih ima, ja mislim 11, u Engleskoj. Pre par godina, tačnije 2009. godine, su dolazili eksperti iz Evropske komisije i predlagali medijsku studiju. Medijska studija je predviđala 15 regionalnih javnih servisa. Kasnije se odustalo od 15, pa je bila u medijskom strategijom je predviđeno 6, a sada se navodno zbog siromaštva, da kažemo, zemlje, odustaje i od toga. Nije u redu da se ekonomska situacija bude razlog da se nama ne omogući ono što je standard Evrope, a to je regionalno i lokalno emitovanje programa. Ako pogledate u Hrvatskoj od 150 lokalnih medija, gotovo polovina je u vlasništvu, to jest osnivač je lokalna samouprava, 50 i više %, a ostalo je vlasništvo malih akcionara. To je model koji je potpuno prihvatljiv za nas i mi upravo insistiramo na tome. Da li je ovakav model prihvatljiv i za manjinske medije? Jeste, naravno. Znači, manjinski mediji imaju prava i lokalna samouprava ima obavezu da omogući program na njihovom jeziku. Nisam sigurna, i čak praksa je pokazala, da privatni vlasnici, da će to biti i njihov interes. Njihov interes je, nažalost, govorimo o našem iskustvu, pre svega da mediji kupuju da bi dobili zgradu. Veoma brzo se ti mediji gase, a onda i programi, ako su postali za nacionalnu manjine, postaju komercijalni programi, a i televizije se vrlo brzo gase. Samim tim i radna mesta? Samim tim i radna mesta, prema nekim našim informacijama, ukoliko bi
bila privatizacija na način koja je do sada sprovedena, bez posla bi ostalo između 4 i 5 hiljade ljudi, ali ono što je mnogo gore, javnost bi ostala bez profesionalnog informisanja, imali bismo tajkunizaciju i tabloidizaciju medija. Naravno, to je nešto najgore što može da nam se dogodi. Ukoliko se to i dogodi, jednom će neko morati da pravi sve iz početka. Samo podsjećam da je naše novinarstvo u Srbiji bilo godinama veoma ipak dobro. U odnosu na, ako pogledamo sada, kako se ponašaju pojedini tabloidi. To je van svake kritike. Prosto nedopustivo. U poređenju sa zemljama u susedstvu, kako ocenjujete zapravo nivo profesionalnog izveštavanja u Srbiji? Evo, ja ću samo reći da podsjetiću vas da pre neki dan State Department čak rekao da je u Srbiji u porastu autocenzura. Ono što je kod nas veoma važno, to je da u privatnim medijima ne postoje sindikati. Sindikati su evropski standard. Tamo gde postoje sindikati, tamo postoje kolektivni ugovori, tamo postoje radnopravna zaštita. Radnopravna zaštita je, u stvari, daje šansu novinaru da bude profesionalno slobodan. Novinar koji ne sme da pita za platu, sigurno se neće baviti, sigurno neće smeti da se bavi istraživačkim, na bilo kakvim novinarstvom biće istražilac. Rekao ste kolektivni ugovori i to je zapravo i šansa svih novinara tako da se potpišu ti kolektivni ugovori. Ako se ne varam, vi ste i ovde na sastanku u Dimitru rekli da je model uzeti iz Hrvatske, ili tako, odnosno iz Nemačke. Da, mi smo uzeli model, kada smo osnivali sindikat 2002. godine, uzeli najbolje primere i Nemačka ima to jako dobro regulisano, uzeli smo njihove kolektivne ugovore, prilagodili našem zakonodavstvu i to je ono što mi predlažemo i kao model na nivou grane. Nažalost, u Srbiji u ovom trenutku, kažem, u privatnim medijima ne postoje sindikati, a sa druge strane naše poslodavce se nisu organizovali u reprezentativne poslodavačke organizacije, tako da praktično socijalni dijalog u medijima, evo, 14 godina posle, kažem, tih oktobarskih promena praktično nije ni počeo. Mi smo nekada imali opšti kolektivni ugovor, imali smo i granske kolektivne ugovore koje su štitile zaposlene. Naši ljudi u privatnim medijima su potpuno nezaštićeni. Da bi sačuvali svoje radno mesto, naravno, prihvatit će da idu i ispod standarda koji su na nivou naše profesije. I koliko je sada ugroženo novinara kada su u pitanju radna mesta, a i samim tim i građani koji će biti možda ovako otuđeni od tog nekog objektivnog novinarstva? Pa da vam kažem, naša uloga je da budemo tu korektor, da obaveštavamo javnost o tome šta se događa. Pre svega izgubit će javnost. Izgubit će pravo na objektivne i profesionalne informacije, na informacije koje su od značaja za njihov život. A što se nas tiče, zaposlenih, mi ako ostanemo bez posla, naravno, to je jedna opet teška i tužna priča, ali to će biti priča svakog od nas. Mi kao sindikat pokušat ćemo sve da, poštujući zakone i ustav ove zemlje, a imajući u vidu i tešku ekonomsku situaciju i obećanje vlasti da će štititi sva radna mesta, pokušat ćemo da zaštitimo svoja radna mesta, a da građanima omogućimo da budu informisani na način na koji treba da budu, znači prema kodeksu novinarske profesije. A i nije mali broj novinara, to je između 4 i 5 hiljada koji rade u takvim medijima. To je između 4 i 5 hiljada zaposlenih u medijima, tu su i novinari i sve prateće službe, nemamo tačno podatak, pogotovo, opet kažem, u privatnim medijima mnogi nisu ni prijavljeni, ne uplaćuju im se doprinosi, nemamo pravu sliku, znači mi imamo sliku za medije gde je država, gde je lokalna samouprava osnivač medija, u tim medijima uglavnom postoje sindikati i kako gde, negde postoje kolektivni ugovori, negde ne, ali postoje sindikati. Sama već postojanje sindikata je izvesna zaštita zaposlenih. Naravno, jako je važno da se potpišu kolektivni ugovori, jer to je naša prava zaštita i to je evropski standard. Pored države, kakva je uloga i novinarskih udruženja u Srbiji? Pa mi pozivamo novinarska udruženja da nas podrže. Nažalost, medijska koalicija ima malo drugačije gledanje od nas. Oni insistiraju da se država povuče iz medija. Mi smo protiv toga, jer, kažem, to će biti veoma, imamo iskustvo koje pokazuje koliko je to bilo loše. Od 56 privatizovanih medija, više od polovine je ugašeno, u ostalima su ostali novinari koji primaju
minimalnu zaradu, ali neredovno, čije se doprinosi ne uplaćuju, koji osim novinarskih poslova nekada rade i neka druga. Jednostavno, situacija je izuzetno loša. I naša je uloga sindikata da zaštitimo svoje zaposlene, zaštićen novinar koji ima izvesnu ekonomsku sigurnost, će moći da se profesionalno bavi svojim poslom. Onaj ko nema tu sigurnost, nažalost, bit će u ovakvim uslovima, teškim ekonomskim, na rubu egzistencije, bit će prinuđen da radi i poslove koji su ispod minimuma našeg profesionalnog dostojanstva. Kao dugogodišnji novinar Novosti, kako ocenjujete trenutnu situaciju u medijima u Srbiji po pitanju profesionalnosti, objektivnog informisanja i nezavisnosti? Pa generalno mislim da je teže nego ranije. U vreme kada sam ja počinjala da se bavim novinarstvom, a to je bilo 80. godina, novinari su bili gospoda. Podrazumevalo se visoko obrazovanje, podrazumevao se jedan nivo. Danas novine, nažalost, služe u obračunu, i to najnižem obračunu pojedinih političkih garnitura i ne mogu da ne kažem da je sve postalo u funkciji politike zarad onih koji su jači, koji su moćniji. Ako će to biti naša budućnost, stvarno mislim da mi više tu nemamo, što se novinarstva, profesionalnog novinarstva tiče, nikakvu perspektivu, ali naše je da se borimo protiv toga i opet kažem, nikada novinari nisu dobijali slobodu, uvek su se za nju borili. Bićemo slobodni onoliko koliko smo spremni da se borimo za svoju slobodu. Ja mislim da smo mi spremni. Rekao ste da ste krenuli sa novinarstvom 80. godina, da otkrivamo našim slušalcima i gledalcima nešto iz vaše novinarske biografije. Pa ja sam studirala, završila sam fakultet političkih nauka i pred kraj studija sam počela da pišem za Student. Bila je stvarno velika čast u ono vreme pisati za Student. Student više ne postoji, ali to je bio list koji je nekad po svojim objektivnim i jakim tekstovima prevazilazio NIN iz onog vremena. NIN je bio izuzetno cenjen list. Dakle, počela sam u Studentu, bila sam kratko u Radio Beogradu, honorarni saradnik, u Ježu, a od 82. sam u Večernjim novostima, od 84. pardon, u Večernjim novostima, s tim što sam kratko 2002. godine bila glavna urednica Borbe, ali uglavnom na političkoj rubrici godinama. I moje iskustvo je, pravi novinar se uvek bori. Uvek su za nas i teška vremena i uvek imamo te prepreke sa kojima se borimo i koje osvajamo. Novinar mora da se izbori za svoju slobodu. Oni koji prihvataju da im neko da slobodu, nisu novinari. Da se vratim na početak našeg razgovora, ponovo pitanje za manjinske medije. Verovatno znate, kada je u pitanju bugarska nacionalna manjina, postoje žurnal na bugarskom jeziku na RTS-u, koji se sada i ne emituje. Postoje Radio Niš, emisija na bugarskom jeziku koja se takođe ne emituje. Novinsko-izdavačka ustanova Bratstvo ili Bratstvo koji postoji već 6 godina, praktično je pred stečajem i ne postoji. Ostalo se još 2 medije na bugarskom jeziku, to su Radio Televizija Carigrad, Radio Bosigrad, jer se može sačuvati ovo što je ostalo. Što se nas tiče, vi ćete imati apsolutno našu podršku, ne samo našu. Ja mislim da poslanici u parlamentu neće dozvoliti da se mediji koji imaju takvu tradiciju, da se jednostavno na bilo koji način uskrati informacija koja više nigde ne može da se nađe osim u tim medijima. Dakle, i što se tiče naš iz SNAF-a i što se tiče političara, ja stvarno očekujem, to je njihova uloga i njihova obaveza da zaštite takve programe. Mediji su iz spona prijateljstva, manjine su iz spona prijateljstva između dve države, tako, Srbije i Bugarske, verovatno neće ići i Srbiji u to prilogu, tako? Pa naravno da neće, opet kažem, mi imamo podršku, mi smo razgovarali, u ponedeljak imamo okrugli sto u Beogradu, doći će i političari iz partija manjina, i tu ćemo ponovo dobiti njihovu podršku. Mi imamo njihovu podršku i mi ćemo se boriti. To je evropski standard i na svaki način ćemo pokušati da sačuvamo pravo manjina, da imaju svoje programe i da se na taj način izraze. Vaša poruka ili preporuka svim medijima u Srbiji, uključujući i našu medijsku kuću? Borit ćemo se i izborit ćemo se. Nema nam drugi. Hvala na razgovoru i puno uspeha želim. Hvala i vama.